taj live, kupujemo burek od 9.15, sada je 10.29. Moj kum najveće šuga, kralj bureka i peciva. Od istanti, crni dobio je platu 220 evra za cijelu sezonu. I njegova bivša devojka. Nećemo mi ništa. Kume, platu za ovu devojku, dobio si platu. Platu za nju, dobio si platu. Kakav si ti šuga, kume, majke. Kako su ove lepotice. Gazda, mogu WC? Gazda, mogu WC? Gazda, mogu WC? Ja se izvinjam, gospođe, ja sam njegov vojnik. Tako je to, gospodin. Pa dajte meni pod svakog bureka po jedan. Evo, ja ću isto. Dajte meni cijelu pekaru, sve što imate ovo. Sve ovo mi smakujte, majke. Šalim se, daj mi burek sa sirom i smesom. Je svež? Kume, reci nešto još. I posle 2.5 sata smo našli pekaru. Maga si, kume, gospodin, majke. Nemoj, kume, skupi, ovo me ozajbava ti je. Kaka si šuka, kume, to je nemoguće, majke. On igra u Italiji prvo ligu, majko, majko, nema koliko ima love sam. Kako si bogat, kume. Jebo te, kume, pa ti si kum kao top, majko. Nikad u životu 500 dinara nije potrošio. U redu je. Reci, kume, u redu je. Hvala vam što ste čekali. Šta mislite, gospodine Crnom? Pitajte, okay. Dobar dan. Kako ste? Mi snimamo, ja sam njegov vojnik. Njegovu emisiju u Crni i njegov život na Vračaru. Šta ima da kažete?